Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo ajmokac sa pilećim mesom. Ostanite da vidite kako to baka sprema u svojoj kuhinji. I moj dobar vam dan. Dobrodošli na Bakin kanal. Danas ćemo napraviti ajmokac. Evo, pokazat ću vam kako se pravi to jelo. Nije ga bilo u našem serijalu recepata iz Bakine kuhinje, pa ćemo vam danas evo pokazati baka kako se ono pravi. Sponzor je naše zrno, znači brašno od odabrano, visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snežno bele boje, dobro narasta, prave se kore, pite i fina peciva, mekike i tako dalje. Puno toga smo pravili, a sve od njega, ni jednog drugog brašna, videli ste da je jako dobro. Da vidimo šta će nam sve biti potrebno za ajmokac. Evo, bit će nam najprije potrebno da skuvate, znači, sup. To se pravi, ajmokac se pravi od kuvanoga pilećeg mesa kad napravite supu, pa onda ne znate šta ćete sa onim riflešom celokupnim, pa evo napravite jedan ajmokac. Znači, bit će nam potrebno kuvano meso iz supe, zatim supa, znači supa ona, evo još se puši, proceđena, zatim jedno 50 ml mlijeka, jedna kašika pavlake, malo soka od limuna, zatim jedan komadić maslaca, nekoliko čena belog luka, pešurov list, jedna dobra kašika brašna, zatim mirođije, začina i ulja. Eto, to je otprilike sve što će nam biti potrebno za ovo jelo. Znači, najprej smo skuvali supu, evo pogledajte, i prilogu o supi. Evo supica nam se kuva. Znači, najprej moramo skuvati meso. Znači, sad ćemo meso isitniti, a možete ga i ovako iskickati, jednostavno nije problem kako vi želite. Spremili naše meso, idemo sad da spremamo ajmokac. Znači, krećemo da pravimo naš ajmokac. Stavit ćemo malo putera. I malo ulja. Napominjem da ću ja to praviti malu količinu. Vi sad možete to praviti sebi onoliko koliko vam je ostalo, znači, mesa i koliko želite toga. Znači, dodajemo brašno. Može još malo ulja. Evo beli luk. Pržite jedno, dva, tri minuta da malo zarumeni, sasvim malo. I brašno.
naša supa je spremna. I sad ćemo je sipati. Tu ćemo sad koristiti našu žicu. Dodajemo supe onoliko koliko želite da vam bude gust ajmokac. U mlijeko ćemo dodati jednu kašiku pavlake. Dok to radimo, smanjimo na minimum da nam ne bilo zagorelo. Sklonit ćemo sa šporeta i dodat ćemo znači morate to raditi žicom. U ajmokac sad ćemo dodati začin. Nekoliko kapi limuna. I na kraju, ovo ćemo sad isključiti, dodat ćemo malo mirođe. Ajmo kad se gotovo, dodajemo meso. Tu ćemo dodati, znači, i malo pešenog lista. Ja tu imam mešano i celera. Kažem, sad stvar, možete to staviti već kuvano, još malo ću ja to razredim. I to je to, evo ga. Neko to voli gušće, neko ređe, ja volim evo baš ovako. Sad ću uzeti jednu kašičicu da to probam. Da vidimo da li je to dovoljno slano, da li još nešto treba dodati.
Što je dobro. Kako je ovo dobro. Ovo je pravo gurmanski. Imam da se našopam u ja idejka kao plovkice. Evo, dragi moji, naš ajmokac je gotov. On se servira uz ovo kuvano povrće, pa sve ono povrće koje imate u supi, u čorbi, bilo gde. Znači, izvadite i eto, servirate sa ovaj ajmokacom. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i da ćete dati bajke i lajkić. To je predložila jedna naša gledateljka, ne mogu da se setim kako se zove, neka se javi obavezno, jer vas ima zaista mnogo, ne mogu sve da pišem, a još manje sve da pamtim. Uglavnom me je podsjetila da nemamo to, pa i evo ovako je napravila, to je jedan starinski recept, fin ovako izgleda, a ukus je, jao što je dobro, samo da znate, izvanredno, imamo da se naklopamo lepota. Eto, pa probajte i vi. Ostavite baki neki komentar, ovoga puta neće biti pozdravi, kad je reč malo o pozdravima, opet ste počeli malo da mi se dusite i da mi se podižete te vaše nasiće i ja ću sad malo obustaviti te pozdrave. Zaista, zaista malo ćemo stati sa njime, znači da vidim koliko će vas sad biti prijavljeno i da ćete zbog tih pozdrava dolazite ili dolazite zbog recepta. Stvarno, mislim, ja sam se tako bila naljutila onaj dan kad je jedna naša gledateljka rekla ajde doviđenja, odnosno zbogom ili tako nešto, neće. A ja sam je zaista, zaista pozdravila par puta, ali ne mogu samo nju da pozdravljam, znači moram ići redom. I ne mogu baš da gledam da li je neko bio prvi, zbog toga što ne mogu da vidim kad je ko bio prvi, ja pozdravim vas desetinu. Pa je, mislim da je pošteno sa moje strane i uvijek se neko nađe da se naljuti. Pa stvarno, mislim, ne znam ako vi niste zadovoljni sa vašom bakom, pa sa kim ćete onda biti. Eto, zato ćemo malo to obustaviti. Nema pozdrava. Baka vas, nema pojedinačnog pozdrava, baka vas sve vas pozdravlja i ljubi odavde do neba i do zvezda. Vidimo se sutra, dragi moji, već sa nekim novim iznenađenjem i sa novim receptom. Probajte svakako, javite mi da ste pravili i da li vam se dopada. I recept, nemojte da mi preskačete. Znači, kad ga uključite od početka do kraja, sve da mi odgledate. Da ne bi me posle pitali šta je, kako je i koliko šta ide. Ljubim vas opet, još jednom. Živi bili, dragi moji. Na kraju recepta, evo jedne priče. Nismo davno pričali priče u našem delu zabava u okviru bakine kuhinje, pa pošto sam rešila da malo jedno vreme obustavim pozdrave, evo umjesto toga ići će bakine priče. Nalazimo se na sajtu opušten.rs, odakle ću vam pročitati jednu poučnu priču, krug i zla. Bio jedan kralj koji je bio toliko okrutan i nepravedan da su svi njegovi podanici željno iščekivali njegovu smrt ili barem svrgavanje sa prestola. Međutim, jednoga dana on ih sve iznenadi i obavesti da okreće novi list u svome životu. Nema više surovosti, nema više nepravde, obećao je i održao svoju reč. Od toga dana on je u celom kraljestvu bio poznat po nadimkom plemenit gospodar. Meseci su prolazili nakon njegove transformacije i jednoga dana jedan od njegovih upravnika skupio je dovoljno hrabrosti da ga upita. Gospodaru, šta vam se desilo toliko važno da se tako iznenada promenite? Kralj mu odgovori. Dok sam jednog jutra jahao kroz moju šumu, video sam da jedan od mojih pasa juri lisicu.
Lisica je uspjela da se domogne svoje jazbine, ali joj je ipak pas uspio ujesti za zadnju nogu i tako je rani i ostavi ubogu za cijeli život. Kasnije sam odjehao u selo i vidio kako ta isti pas laje na neku čovjeka. Čovjek bez razmišljenja uze poveći kamen, baci ga na psa i slomi mu nogu. Čovjek od straha poče užurbano da trči putem i tu naleti na konja koji ga pregazi i smrska mu koleno. Konj ipak nastaje mahnito da trči, ali pade u neku rupu koju nije video i slomi obe noge. Svedočeći svim tim događajima, pomislio sam. Zlo povlači zlo. I tako ja nastavim da činim zlo, i ako ja nastavim da činim zlo, sigurno će se i meni nešto loše desiti. Tako da sam odlučio da se promijenim. A njegov upravnik sad je sasvim siguran da sa kraljevom glavom nešto nije u redu, izađe napolje, uveren da je konačno došlo vrijeme da se kralj zbaci sa prestola. Zaokupljen mislima, nije ni primijetio stepenice ispod sebe, pade i slomi vrat. Eto, to su bile zle misli, znači ne trebamo nikad loše misliti, već misliti samo pozitivno. Dragi moji, nadam se da vam se ova poučna priča dopala i da ćete se dalje družiti sa vašom bakom. Hvala vam, dragi moji, dosta. Sljedećeg recepta i sljedećeg susreta, to je već sutra. Ljubim vas, vaša baka.